pa jako sam se iznenadio, da, to jutro, mislim, bio sam presretan, u biti dobio sam neke poruke, čestitke i to, ali nisam bio siguran još uvijek šta mi čestitaju. Tako da, iznenađenje je bilo. Meni je jako drago, naravno, to sam htio, za to sam radio, to se i ostvarilo i sad niko sretnije od mene.